Evanđelje po Mateju, 8. glava. O isceljenju gubavoga, sluge kapetanovog, tašte Petrove i drugih bolesnika. O uslovima idenja za Hristom, stišavanje bure na moru i isceljenje gadarinskih besomučnika. A kad siđe sa gore za njim, pođe mnoštvo naroda, i gle, dođe gubavac i klanjaše mu se govoreći: Gospode, ako hoćeš, možeš me očistiti. I pruživši ruku Isus, dohvati ga se govoreći: Hoću, očisti se. I odmah se očisti od gube svoje. I reče mu Isus: Gledaj, nikome ne kazuj, nego idi i pokaži se svešteniku i prinesi dar koji je zapovedio Mojsej radi svedočanstva njima. A kad uđe u Kapernaum, pristupi mu kapetan moleći ga i govoreći: Gospode, sluga moj leži doma oduzet i strašno se muči. A Isus mu reče: Ja ću doći i isceliću ga. I kapetan odgovori i reče: Gospode, nisam dostojan da pod krov moj uđeš, nego samo reci reč i ozdravit će sluga moj. Jer i ja sam čovek pod vlašću i imam pod sobom vojnike, pa reknem jednome idi i ide, i drugome dođi i dođe, i slugi svome učini to i učini. A kad ču Isus, zadivi se i reče onima što idu za njim: Zaista vam kažem, ni u Izraelju tolike vere ne nađoh. A kaže vam da će mnogi od istoka i zapada doći i sešće za trpezu sa Avramom i Isakom i Jakovom u carstvu nebeskome, a sinovi carstva bit će izgnani u tamu najkrajnju, onde će biti plač i škrgut zuba. A kapetanu reče Isus: Idi, i kako si verovao, neka ti bude. I ozdravi sluga njegovu taj čas. I došavši Isus u dom Petrov, vide taštu njegovu gde leži i groznica je trese, i dotače se ruke njene i pusti je vatra, i ustade i služaše mu. A kada bi veče, dovedoše njemu besomučnih mnogo i izagna duhove rečiju i sve bolesnike isceli, da se ispuni što je kazao Isaija prorok govoreći: On nemoći naše uze i bolesti ponese. A kada vide Isus mnogo naroda oko sebe, zapovedi da pređu na onu stranu, i pristupivši jedan književnik reče mu: Učitelju, ići ću za tobom kud god pođeš. Reče mu Isus: Lisice imaju jame i ptice nebeske gnezda, a sin čoveči nema gde glavu zakloniti. A drugi od učenika njegovih reče: Gospode, dopusti mi najpre da odem i ukopam oca svoga. A Isus mu reče: Hajde za mnom, a ostavi neka mrtvi ukopavaju svoje mrtve. I kad uđe u lađu, za njim uđoše učenici njegovi, i gle, bura velika nastade na moru, tako da se lađa pokri valovima, a on spavaše. I prišavši učenici njegovi, probudiše ga govoreći: Gospode, spasi nas, izgibo smo. I reče im: Zašto ste strašljivi, maloverni? Tada ustavši, zapreti vetrovima i moru i nastade tišina velika, a ljudi se začudiše govoreći: Ko je ovaj da ga slušaju i vetrovi i more? A kad on dođe na onu stranu u zemlju Gergesinsku, sretoše ga dva besomučnika izlazeći iz grobova, tako opaka da ne mogaše niko proći putem onim. I gle, povikaše govoreći: Šta hoćeš od nas, Isuse, Sine Božiji? Zar si došao amo pre vremena da nas mučiš? A daleko od njih paslo je veliko krdo svinja, i demoni ga moljahu govoreći: Ako nas izguniš, dozvoli nam da idemo u krdo svinja. I reče im: Idite. I oni, izašavši, otidoše u krdo svinja. I gle, navali sve krdo svinja sa brega u more i utopiše se u vodi. A svinjari pobegoše i došavši u grad kazaše sve i za besomučnike. I gle, sav grad izađe u susret Isusu
i videvši ga, moliše da ode iz njihovog kraja.